digao ruku na njega. Procurili snimci iz doma Kulića. Evo kako se Ivan Marinković zapravo ophodi prema malom Željku. Miljana više ne želi da skriva. Prihvatio si me ovakvu kakva jesam. Nišlijka umalo ugrozila život sinu. Detalji lede krv u žilama. Otkako su se pomirili, Miljana Kulić i Ivan Marinković već su skovali pakleni plan kako će da se urote protiv Marka Đedovića i Anđela Rankovića koje prozivaju da su u vezi, pa su im javno zapretili da će im se tek naći na tapetu. Naime, njih dvoje imaju nameru da se obračunaju sa bivšim cimerima sa kojima su se već prepucavali, a Ivan je imao nameru da i Anđelovoj devojci, Aniti Stanojlović, zabiberi čorbu u emisiji Narod pita u kojoj je trebalo da se suoče sinoć. Ali je on u posljednji čas otkazao gostovanje. Ipak, zaveru koju su skovali, sprovešće u delo, kako na društvenim mrežama, tako i u novoj sezoni realitija, koja će za njihove protivnike, kako kažu, biti paklena kada se oni udruže. Anđelo je napravio fatalnu grešku kada je izjavio da je Miljana olako prešla Ivanu preko svega, pa je sada ona njemu odbrusila. Mora on prvo da objasni kako je družiti se sa nekim prema kome imaš emociju. Mi njih ovim putem pozdravljamo. Započela je Miljana, a Ivan se odmah umešao. Ne pričamo samo mi to za njih dvojicu, to priča cela nacija. Imaju preko 1000 slika zajedno. Anđelo je emotivnije proveo vreme sa Markom nego sa Anitom, a mi smo počeli da se zezamo za njih tako što je Miljana pitala, jel ti vidiš tu emociju? Ja sam rekao vidim i tako je sve krenulo. Miljana ga je tada opomenula da nije smešno i onda se prisetila nekih detalja koje i sama u realitiju primećivala. Ja se setim jedne bitne stvari, da je sve vreme Marko pevao Cecinu pesmu Muškarčina i mi smo povezali taj tekst. Šta ću ti ja kad pored sebe imaš ženu? Terapija mi treba sada direkt u venu. I pozdravili ih. Nemamo mi ništa protiv. Što se tiče njega, non stop mi je poručivao tu pesmu na radiju, a i Anđelu je prijalo. Ne bi provodio toliko vremena sa njim da mu nije prijalo. Istakla je Kulićeva, a Marinković je dodao. Ja sam tek sada video da sam ja pola stvari tamo prevideo. Đedović je pljuvao Anitu najstrašnije. To je onaj period kada muškarac ne može da se izbori sa tim da njegov muškarac ima devojku i on je nemoćan. Onda kada je shvatio da ne može da ga pobedi, onda mu se pridružio. Počeo je da se druži sa njim, da bi mu bio blizu. Tako da malo ćemo da se poigramo sa njima na Instagramu. Zanimljivi su nam, a i ljudi moraju da znaju da su gotovi. Miljana i ja, ne daj Bože, kada se udružimo u tandemu i ovako i u realitiju. Kako smo već rekli, sinoć u emisiji Narod pita, gost je trebao da bude Ivan Marinković sa Anitom Stanojlović. Međutim, Ivan iz sebi znanih razloga nije se pojavio, te je do ranih jutarnjih časova odgovarala Anita na sva pitanja gledalaca. Ivan i dalje uživa sa sinom Željkom i Miljanom Kulić u Nišu. Po svemu sudeći, poznati elitar provodi vreme svog života sa porodicom Kulić, pa je svoje obaveze prema ružičastoj televiziji stavio u drugi plan. Miljana i Ivan su progovorili o svom odnosu koji su uspeli da izglade nakon realitija zbog sina Željka, te otkrili kako se osjećaju otkako je Marinković u Nišu. Pošto je Ivan zbog obaveza najavio da mora da se vrati u Beograd, Miljana je priznala da neće samo detetu nedostajati već i njoj. Plašim se malo kako će Željko reagovati kada Ivan ode. Sinoć je baš bilo priče i o tome. Naravno, bit će u kontaktu non stop. Ja ću mu reći da tata radi u Beogradu,
da mora da ide u narod pita i druge neke obaveze da završava. Ali doći će on opet posle 20. Čuće se i preko video poziva. Opet smo zajedno. I meni će biti teško kada ode. Navikla sam. Ustanem ujutru, pijemo kafu. Ustanem i zateknem njega budnog. Jedino smo nas dvoje budni u 8 ujutru. Svi ostali po kući spavaju duže. Posle Željko ustaje. Otkrila je Kulićeva deo intime iz porodičnog doma. Međutim, Ivan nije želeo da se razdvoji od malog Željka, čak ni zbog obaveza koje ima, te je tako čitavu javnost iznenadila odluka da se nije pojavio u emisiji Narod pita, što je potvrdio i putem svog storija na društvenoj mreži Instagram. Iz opravdanih razloga, večeras neću biti u emisiji Narod pita. Vidimo se uskoro u istoj, napisao je Ivan u svom storiju na pomenutoj društvenoj mreži. Nakon ovog priznanja oglasila se i Marija Kulić putem Instagram profila koja je pokazala kako se Ivan ophodi prema malom Željku. Na snimku koji je zabeležen u domu Kulića u Nišu, Miljana, Ivan i Željko brčkaju se u bazenu porodične kuće Kulića u Nišu, a mali Željko je u jednom momentu podigao ruku i odgurnuo Ivana, koji je glumio krokodila svom sinu. Ova simpatična scena za kratko vreme doslovno je zapalila društvene mreže. Niko nije očekivao da će on dići ruku na njega, pa je to jako smešno izgledalo. Miljana redovno objavljuje fotografije i snimke na društvenim mrežama, te je tako mnoge iznenadila isečkom iz popularnog filma. Ti si uradio sve, ti si me prihvatio ovakvu kakva jesam, a ne ono što bi želeo da budem. Istaknuto je na pomenutoj društvenoj mreži. Da li ovo znači da je odnos Miljane i Ivana sada već otvoreno ljubavni, još uvek nije sigurno. Kulićeva je nedavno otkrila u kakvom je odnosu sa ocem svog deteta. U odličnim smo odnosima zbog Željka. U realitiju smo imali sukobe mišljenja. Sada nema potrebe. Sve radimo u korist Željka. Otkako je Ivan došao, on je oduševljen. Lepo mu je sa mamom i tatom. Slavili smo i rođendan. Svima se hvalio kako izgleda njegov tata. Spava sa Ivanom, a sa mnom neće, govorila je Miljana. Međutim, desila se jedna nelagodna situacija. Miljana umalo nije opasno povredila Željka nakon što je na njega zaletela električnim trotinetom u dvorištu porodične kuće u Nišu. Reality zvezda se u dvorištu vozikala kada je izgubila kontrolu nad trotinetom. Glupirala se uprkos apelima majke Marije da ne vozi brzo s obzirom na to da je delovalo da je nestabilna i da ne zna dovoljno dobro da upravlja njime. Miljani je majka nekoliko puta skrenula pažnju da ne treba da vozi, jer je u blizini dete. Ona je naravno nije slušala, pa je u jednom trenutku vozeći se krenula prema malom Željku i u malo ga nije udarila. Drama se odvijala u dvorištu jer su se svi isprepadali. Pri velikoj brzini mogu da nastanu velike povrede u slučaju sudara, a kada je dete u pitanju, vrlo ozbiljne stvari, priča izvor.